Evo sad je Srpska pravoslavna crkva dala tonus autokefalnosti na Makedonskoj pravoslavnoj crkvi. Vidite, to je taj odnos dajenje. I neki su pomislili šta patrijarh dao Makedoncima sve i svašta, a nije ništa tražio od njih. A suština je bila u davanju, suština je bila u tome da on sa jednim potegom dobio sve što je Srpska crkva htela da postigne. Samo ću vam kazati jedan primer i to je dosta. Srpski patrijarh Porfirije kaže jednom našem vladici: Vladiko, dođite da se vidimo, da se nešto dogovorimo. A vladika mu kaže: Svetlejši, nema što da se dogovaramo, vi samo kažete što treba i mi smo tu da to ispunimo. Tako da pamtite taj odnos i da negujemo taj odnos prema Bogu kao deca Božja i da je taj odnos naš samo davanje i ne tražimo ništa od Boga, već sve smo mi dobili s time što postojimo, imamo mogućnost za večni život. Bog neka vas sve blagoslovi. Hvala.